Banke. Kakav je to način da naplaćate tako skupo karte? To je mnogo, mnogo je stvarno. Ko hoće nek izvoli, ko neće, drum je džabe. Čiča. Čiča. Nemoj da udaraš. Zove vas kondukter. Pa ti imaš kartu? Kakvu kartu? Alijansku! To nije smešno, znaš? Pusti lebi. Ko to tamo peva, bre? Suzu koju. Čuješ si ti mene, bre? I sad rekao da ne pevaš? A? Meni kažu. Tebi! Pijane putnike neš da vozim! Pre svega ja uopšte nisam pijan. Evo da ima da čutiš! Samo mi još to palilo i tredi da počne da mi peva idu. Pa jel onda mogu da plače? Pa re, ja ako te propustim kroz šake plakaće, znaš kako? Čiča, hoćeš da zaustavim autobus i da ti izbacim napolje? Tebi izgleda ne vredi govoriti. Pa da te pitam nešto pošteno. Mogu da se vozim bez karte? Nosim sinu pare u vojsku, zauvarim je svaki dinar. Karta mora da se kupi. A pusti Čiču, sreće ti. Nećeš da propadneš zbog dve banke. Vidiš da je sirotinja. Ma ko bre sirotinja? Jel ja? Daj pet karata. Koliko? Pet. Da dosta vidimo pije. Ko je sirotinja. Dosta ti je jedna. Ili pet ili ništa. Ama ne može čoveč. Ne može pet. I nemoj da me nerviraš. Evo ti jedna. Jednu neću. Miško, stani! Koči! Koči, Miško! Tata! Tata, jesi vidio kako koči? Skoro u mesecu. Odlično, sine. Odlično, samo drugi put malo lakše. Tičića, napolje! Odmah napolje! Ti ćeš meni živce da kidaš, posle da pričaš kako ti naplaćuje pet karata. Napolje! Napolje, čuješ? Gde ćeš ti? Za Beograd. Pa je li ovo stanica pa da ulaziš? Je li ovo stanica? A u autobus mislim stoji. Pa ne stoji za tebe. Stanica je 200 metara niže. Aj sad lepo siđi i trči. Možda ćeš nas istići. Ali gospodine... Silazi bre. Šta treba neko da me vidi da primam putnike van stanice pa da me prijavi? Silazi bre, silazi, ajde, trči. Propisi su propisi. Hoći kartu. Kreni, Miško. Kreni si.